Osim ljudi, dobrodošli na ovaj klip. Da, kao što vidite na kompu snimamo. Treba da pobegnem od ludog... Ne znam kako se ovo kaže. Šta se ovom čovjeku desilo? Šta se tebi, brate, desilo? Dobro, ne želim da ispitujem njega više, idemo na... pređemo na prvi. Ovaj parkour sam prvi put. Šta je ovo? Ovo dole... Ariel. Pogledajte prvi. Možda bih da skočio gore John Slina. Vidite ljudi? Wow. Bolje da je čoveka još ovdje stavio. Jau. Meni je sve neće. Nema koji mi neće verniši. Malo popao smo napravili. On rekao, ja umro. Vidite li neko hoće? Evo ga nošenje. Mislim, nema mnogo dobro. Ali smrdi ovaj veš. Evo je. Prašak. Treba da stavimo pa čarape. Gledaj se. Šalim se. Baš ne. Da vidim što ovo je dok ljudi, već minut traje, bože. Što mi treba malo se iđemo? Gdje je ključ? Aj, ja trebam da nađem ključ, ja sam prvo da prvo. To je tačno. Dobro, ne znam. Neko kaže da ne pipam ove stvari i ja ih pipam. Nisam izgazio. Dobro. Nisam izgazio. Kako bi bake rekla. Nisam izgazila na vunu. Što je ovo? Treba spojiti po ovim čunjevima. Nema druga. Nema druga rupu u videu izgleda, ali smo u Robloxu. Gde si ne možete da ga čujete, prosto ne smete, pošto je on tako rekao. Ako me bude zvao... Pojete me ovaj. Bolje da sam umro nego sam završio njegovim ustima. Gledaj ove vidljivice. Napišite na komentarima ako imate predlog neki što da snimam. Pošto ja nemam ništa, ni kao što vidite. I inače, želeo sam da provalim, onda je došao neko ko mi je pomogao jako za snimanje. I napišite ga svi u komentarima. Mislim, ja ne bih kažem na drugo. Nema veze. Paću. Veze. Idemo drugo. Baš mi je pravo.
zovem. Znači 5 i 4 trojke. Možete... Mario. Ne, sponsor. Ljudi, molim vas, zapratite me i treba mi vaša pomoć. Da pokažemo koja je glavna. Prihvatite me svi u Robloxu i imat ćete priliku da igrate sa mnom u nekom od klipova. Znači, ja ću vas sve prihvatiti. Smo da... Što gleda ovaj odgledam? Dobro ljudi, znači 51333, možete da me prihvatite za frienda u Robloxu i imat ćete priliku da budete u klipu. Da, imat ćete priliku. Namjerno ćete imati priliku zato što nekad nisam imao priliku tako s nekim od vama da igram Roblox. Inače, da, ne znam da li ste znali, ali pola vas se nije subscribalo na moj kanal dok ja imam klipova. Nemam lupiti to crveno, ako vam je crveno dugme kao majica. Ako vam je crveno dugme subscribe, crveno kao... A zaboravite, samo želim da kažem. Ako vam je crveno dugme subscribe, crveno kao majica, pritisnite ga odmah da postane sivo. Smash subscribe, bih i rekao. Kiki, vrati si Kiki, trebaš. Lajkujte video ako ćete sunđevu majicu. Kako ovaj klip traje, samo da pređemo ovaj level. Ne znam kako ovaj klip traje ili 7 minuta neće. Prvo mi da požurimo. Dobre, da sam tako. Inače ljudi, jako sam bolesna, mislim nisam jako, ali sam bolesna, kao što čujete začete mi nos. Bravo ljudi, mrsi. Gde sam ja propao? Ljudi, napišite u komentarima ako volite parkour i ako volite moj sadržaj na YouTube. Ljudi, molim vas subscribe da stignemo do 100 pratilaca. Trebate nam. Trebate nam. Mislim, trebate meni ustaviti, ali... Da. Ako se subscribe-ujete, imat ćete priliku da igrate sa mnom. Samo napišite u komentarima kako se vi zovete da vas prihvatim i napišite u komentarima da li ste subscribe-ovali. Ako niste. I da, samo vam kažem, sad sam počeo da prestajem da stavim srce na svačeg komentara, samo na ove stare klipove. I stavit ću srce na komentar koji me bude najviše iznenadio. U stvari, ko me najviše bude oduševio. Onaj ko me najviše bude oduševio, taj dobija srce na komentar. Aha, ventilatori. Dobro. Vidio sam kao najviše stvar. I napišite u komentarima ako želite da budete u klipu. Već su, imam ja svoje drugare. Ovaj klip nije sponzorisan, ali radim da će biti neki par klip sponzorisan. Nemam što je reći da kažem. Čak nemam što da kažem. Znam šta treba da uradim, ali sam pao. Koliko traje već? 10 minuta ljudi. 10 minuta traje klip. Hoću ću kraći klipove da snimam, to sam provalio da želite. I provalio sam da vam se mnogo nešto, baš puno da vam se sviđa šortovi. Šortovi u stvari, mislim, šortovi. Kapirate.
drugari. Moji drugari mi se brkaju na mene. Izbijete se. Znao sam da se ljudi. Mislim, bili... Hvala da ih sad zavalio monitor ovaj. Ljudi. Skoro smo prešli. Napišite u komentarima ako želite da vidite još Roblox. Vidite moju tužnu facu. Tužnu facu, ali ono sve u lisi. Vidim. Neće imati priliku da me poznate. Nećete. Nećete priliku da vidite moju facu. Ajde, tek kad budemo stigli do... 1000 pratilaca. 1000 pratilaca da vidite facu. Face reveal u stvari. Face reveal. I staćemo se, ne više mogu staviti. I to je to što se čuva klipa.